Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Otvorena je prva deonica autoputa Mira, koji će, kada se završi, povezati Niš i Merdare. Reč je o deonici Niš-Merošina od naplatne stanice do petlje kod Merošine, dugoj 5,5 km. Deonica je za saobraćaj otvorena danas u 13 časova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je na otvaranju da je ovaj put od izuzetnog značaja za Srbiju i da će nas iz centralne Srbije povezati i sa Srbima i sa Albancima na Kosovu i Metohiji, ali i sa Albancima u Tirani. Poručuje da će u 2023. biti otvoreno stotine kilometara autoputeva. Novi autoput biće kičma putne mreže na Zapadnom Balkanu, poručuje ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Da bi pomogla malim preduzetnicima, opština Stara Pazova je i ove godine putem javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica izdvojila 6 miliona dinara. Predsednik opštine Đorđe Radinović podelio je danas u holu pozorišne sale 60 ugovora preduzetnicima i vlasnicima mikro i malih preduzeća koji su i ove godine prepoznali inicijativu opštine i podršku koja im se kroz ovaj program pružila. Bespovratna sredstva odobrena su ovim privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 100.000 dinara. Ova sredstva dodeljena su za subvencionisanje troškova nabavke nove opreme ili mašina, polovne opreme ili mašina starosti do 5 godina, delova mašina ili specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Lokalna samouprava unazad par godina izdvaja značajna novčana sredstva kako bi domaćim preduzetnicima pomogla da u uslovima velike i oštre konkurencije koja danas vlada u poslovnom svetu opstanu i da uspešno posluju. Srpski vatrogasci stigli su sinoć u Grčku. Na celom ostrvu Rodos proglašeno je vanredno stanje 9. dan od početka požara koji su napravili veliku štetu na tom ostrvu. Požari i dalje traju. Vetar se malo smirio, ali su njegovi udari i dalje jaki, što otežava gašenje, piše portal Katimerini. Lokalne vlasti tvrde da je požar na krfu posledica podmetanja. Na Evi je požar stavljen pod delimičnu kontrolu. Inače, u Grčkoj je danas od 12 do 17 časova zbog veoma visokih temperatura zabranjen bilo kakav rad na otvorenom, a posebno rad u službama dostave. Kako je saopštio ministar rada Grčke, relevantnim elektronskim platformama je zabranjeno da primaju porudžbine za isporuku tokom tog perioda. U Sremu rekordne temperature ovog leta dostižu i do 40 stepeni Celzijusove skale. I pored visokih temperatura, iz sektora za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici kažu da je ove godine u odnosu na prošlu znatno manji broj požara na otvorenom. Zabeleženo je oko 100 intervencija za period jun-jul, dok je u tom periodu prošle godine bilo 200 do 300 intervencija. I pored visokih temperatura, poljoprivrednici savesno obavljaju svoje obaveze na njivama. Žetva je završena, a ono što sledi jeste uklanjanje žetvenih ostataka. A kako kažu poljoprivrednici, najbolje ih je pođubriti i zaorati bez spaljivanja. Polovna vozila sa Euro 3 i Euro 4 motorom od 1. januara 2024. godine neće moći da se uvoze u Srbiju. To ipak neće uticati na promet već registrovanih polovnjaka u zemlji, ali će doneti promene na domaće tržište automobila, objašnjavaju stručnjaci. Trenutno nije izvesno na koji način će se ta odluka Evropske unije sprovoditi, jer nadležne institucije u Srbiji još uvek nisu donele odgovarajući pravni akt u tom pogledu, ukazuje predstavnik portala Polovni automobili Petar Veličković. Učimo za život, iskorak iz naše traume do ozdravljenja. Naziv je projekta koji je proistekao iz istih Učimo za život 1 i 2. Pripremni radni sastanak koji je danas održala Danica Radaković-Serdar, koordinator projekta, uvertira je u ono što čeka tim Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova tokom narednih 5 meseci. Radionice namenjene za hranitelje, adolescente i decu kreću u septembru i oktobru, a zaposleni će u narednom periodu prolaziti kroz obuke za održavanje istih. Projekat koji će znatno unaprediti kvalitet života u hraniteljskim porodicama podržao je Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.
Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja sa letnjim programima. 27. jula od 18 časova u Belegiš stiže pozorišna predstava Pepeljuga, koja će od 20 časova biti izvedena i na platou ispred pozorišta u Novoj Pazovi. U petak 28. jula mališani u Vojki i Staroj Pazovi takođe mogu da se druže sa Pepeljugom. Bioskop na otvorenom dočekaće publiku najpre 28. jula u Novoj Pazovi od 21 čas, kada će biti prikazan film Rajsko putovanje. Isti film biće prikazan sutradan i na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, a projekcije su besplatne za sve posetioce. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu aktuelna je stalna postavka umetničkih radova koji će biti izloženi tokom jula i avgusta meseca. Zalihe krvi se tokom leta smanjuju. Zato iz Crvenog krsta Stara Pazova i Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi pozivaju građane da u narednom periodu budu dobrovoljni davaoci. Teško se podmiruju dnevne potrebe, pa često za neke intervencije porodica i prijatelji treba da obezbede krv. Zbog letovanja i godišnjih odmora manje je i dobrovoljnih davalaca. Naredna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće sutra, a transfuziomobil će se nalaziti od 8 do 14 časova ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave svetog arhangela Gavrila, blagovesnika radosti, jednog od sedam velikih angela Serafima koji su učestvovali u stvaranju sveta najbližih prestolu Gospoda. Među vernicima je poznat po jednoj od najlepših freski, Beli anđeo iz manastira Mileševa. Beli anđeo je deo kompozicije Mirosnice na Hristovom grobu, a na fresci je predstavljen arhangel Gavrilo raširenih krila, obučen u beo hiton, kako sedi na velikom kamenu i uz plahirenim ženama prstom ukazuje na Hristov grob, zapravo u tom trenutku već mesto njegovog vaskrsnuća. Svetom arhangelu Gavrilu je dobro da se mole nerotkinje, jer se veruje da on donosi blage i lepe vesti. Arhangel Gavrilo je često slavljen svetac. Narod ga smatra zaštitnikom ljudi i stoke od vremenskih nepogoda. Dušan Lajović pobedio je Miomira Kecmanovića 3-6, 6-4, 6-3 u srpskom derbiju na startu teniskog turnira u Hamburgu. Lajović je dobio i drugi međusobni duel ove godine nakon polufinala u Banja Luci i to na isti način posle izgubljenog prvog seta. Naredni rival biće mu Francuz Arthur Fils, a turnir u Hamburgu iz serije 500 igra se za nagradni fond od 1,8 miliona evra. Vreme sutra promenljivo, oblačno i sveže. Samo se još ponegde na jugu i istoku zemlje očekuje kratkotrajna kiša. Vetar umeren i jak, severozapadni, posle podne u slabljenju. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevna sutra od 22 do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!